Labrador po imenu O'Neill najnoviji je član tima za suzbijanje krijumčarenja. Upravo se vratio sa obuke iz Francuske i već dve nedelje radi na graničnom prelazu Horgoš. Ja sam dobio O'Neilla 2018. godine u decembru, tad je imao 4 meseca, bio kod mene na privikavanju da se upoznamo pola godine, onda smo otišli na obuku koja je trajala 3,5 meseca, vratili smo se s obuke, sad polako počinje da radi, imamo još jednu obuku, kad se završi ta obuka on će biti spreman skroz za rad. Pa on je dobar, imao je najbolje rezultate na obuci kad smo bili u Francuskoj za prvi deo obuke, tako da nadamo se će biti super sve. Uz O'Neilla koji je najmlađi rade još dva psa tragača obučena za otkrivanje narkotika i duvanskih proizvoda. Svojim nepogrešivim njuhom Nera i Heron rase belgijski ovčari Malinoa proslavili su se u sprečavanju krijumčarenja i to marihuane koju najčešće pronalaze. Oni su nam velika pomoć na graničnom prelazu samim tim što nam suze mesta gde bi mi trebali da gledamo, pa uglavnom otkrivaju narkotike. Jaki su mirisi od marihuane i oni imaju istančan njuh, najviše otkrivaju marihuanu, pošto je najviše ima na našem prelazu. Posle toga su duvanski proizvodi u nekim količinama 10 kartona, 15 kartona, to je ono otprilike što se švercuje na ovom terenu. Svaki pas živi sa svojim vodičem, oni su partneri i na poslu i u životu. Rade zajedno u smenama tako da je prelaz pokriven 24 časa. To su psi koji mogu da izdrže par sati da rade, onda moraju da odmore pošto su te žlezde koje koriste oni za otkrivanje, za taj izoštren njuh, moraju malo da se smire, samim tim moraju da prave pauzu na svakih sat, dva vremena. Sa Horgoša psi često odlaze i na druge granične prelaze, a pre nekoliko dana je Neron na prelazu Merdare u dva navrata svojim istančanim njuhom detektovao marihuanu sakrivenu u autobusu i u automobilu.